samo da mi je da pored mene nisi tu konstantno. Mnogi javne ličnosti traže unapred pitanja od novinara pre intervjua, a Nataša Bekvalac kaže da ona, za razliku od drugih, voli da bude spontana u svojim odgovorima. Nemam nikakvu vrstu priprema, zato što sam shvatila da je najbolja priprema da budeš dobro. I da, jer kad si dobro, onda si spreman na svako pitanje i na svaku vrstu komunikacije. Tako da, generalno radujem se susretima sa vama, a pojavljam se onda kada imam razlog za to. Zaista mislim da je pojavljivanje bez nekakvog povoda prepušteno ljudima koji prosto to sebi mogu da upriušte. A ja mislim da je pojavljivanje u medijima bez nekog preteranog povoda besmisleno. Tra-la-la-la-la, moje prošlo samo tra-la-la-la-la. Pesma Tajne, koju je nedavno objavila, zvuči kao ispovest, pa ne krije da je trebalo mnogo vremena da sve sprovede u delo. Teško je, mislim, i meni je bilo zaista teško stati iza nje. Trebali su mi meseci da nekako ona se učuli u meni, da se da nađe mesto unutar mene, a i ja da je sažvaćem. Tekst je smeo, tekst je hrabar i nije mi bilo svejedno dok sam je snimala, ali snimila sam je iz cuga, bukvalno 20 minuta je bila u pitanju, ali pre toga 6 meseci nisam mogla. Kada je video produkcija u pitanju, tu je uvek smela. Ovoga puta uradila je nešto što za nju ima posebnu simboliku. Spot je rađen jako iskreno, bez preterano neke velike radnje, ali sa puno simbolika i sa prijateljima koji me stvarno poznaju i znaju koji trenutak treba da snime. Bruji, bruji, čaršija, bruji da sam drugačija. Aktuelna priča ovih dana je izbor za pesmu Evrovizije, na kome je jedan od glavnih favorita Sara Jo sa pesmom Muškarčina. Čula sam je. Inače, ona je moj favorit i baš navijam za Saru. Na prvo slušanje sam bila, mislim, ne znam kako da vam objasnim, iznenađena, ali onda sam je poslušala još jedanput i mislim da su vrlo lepo razmišljali dok su je pravili. Meni se jako dopada, zato što su doneli naš duh, a nekako zvuči svetski, a ona izgleda kao svetski, ona super star. Zašto se Nataša nikada nije prijavila za ovo takmičenje? Pa zato što ja ne volim kontrolu i ne volim da mi, kada je umetnost u pitanju, ja sam tu, mislim, kompromise baš pravim u svim sferama i baš sam spremna uvek na, ali kad je ono što izvodim i ono kako to treba da izgleda, da zvuči i sve ostalo, tu baš nisam saradljiva. A kad je Evrovizija u pitanju, to je baš timski rad, to nije samo pesma, to je... Mnogi drugi ljudi se pitaju u vezi raznih stvari, a ja ne mogu to da podnesem. Rekla je da oni koji treba da nas predstavljaju na Evroviziji treba da budu mlađi, bez obzira što ona sa svojim kredibilitetom u muzici može da zahteva posebne uslove. Mislim da to treba da izvode mlađi ljudi od mene. Ne znam zašto imam taj osjećaj, ali mislim da nekako kad je Evrovizija u pitanju, to me uvek podsjeća na mladost i na... A ja sa 42 godine već radim neke druge stvari.